Sutrašnji dan, dakle 19. novembar, svuda u svetu obeležava se kao Svetski dan prevencije zlostavljanja dece sa ciljem podizanja svesti javnosti na pojavu nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja dece. Incest Trauma centar Beograd ovim povodom predstavlja svoju jedinstvenu autorsku izložbu pod nazivom Nasilje nad decom kroz istoriju. O Svetskom danu prevencije zlostavljanja dece, aktualnim tendencijama i pomenutoj izložbi danas razgovaramo sa gospođom Dušicom Popadić, direktorkom Incest Trauma centra. Dobro jutro, dobrodošli. Dakle, danas u Modlinijanumu izložba, sutra 19. obeležava se ovaj dan, pa hajde da krenemo od negde, vi ste rekli da je najbolja prevencija za ovaj problem jeste učenje o ovom problemu. Šta zapravo znači učenje o ovom problemu? Pa znači da do ovog trenutka u udžbenicima i u školskom nastavnom planu i programu, dakle, nijedna lekcija sistemski nije rešena da postoji određen predmet ili u različitim predmetima ili u udžbeniku da se uči o nasilju nad ženama i decom. To je veliki problem, zato što je uobičajeno u uređenim zemljama da od vrtića do fakulteta učite pomalo o ovoj temi, zavisno od uzrasta, na primeren način koji je i za decu, ali i za odrasle, obzirom da vi ovog momenta, ukoliko biste želeli da se obratite nekom ili u centru socijalne rad ili u policiji, sudstvu, znači svi su imali one do edukacije. Nakon što su dobili diplomu, vidjelo se da je neophodno ovo gašenje požara, bukvalno naučiti nakon što ste već obrazovani, radite možda već 10-20 godina, a u stvari ne znate da postupate jer u okviru redovnog školovanja nije bilo reči o nasilju nad decom i ženama. A možemo u okviru tog učenja da razgraničimo jedan vrlo važan pojam, upravo pojam zlostavljanja. Ja verujem kada bismo proveli anketu širom Srbije, da bismo dobili interesantne podatke i odgovore na pitanje šta ljudi tretiraju i smatraju pod zlostavljanjem, jer mnoge stvari, mnogi obrasci ponašanja koje možda mnogi ne vide kao da čine nešto loše, zapravo jesu zlostavljanje. Šta je tačno zlostavljanje u ovom slučaju? Govorimo naravno o različitim vidovima, to su neka 3 uobičajena vida, emocionalno, fizičko i seksualno zlostavljanje dece. Na ovo što vi spominjate, najčešće je neprepoznato emocionalno zlostavljanje. Na neki način navikli smo, nažalost, da kada tu kažemo da je glup, nesposoban, da ništa ne zna da uradi, da na neki način uvredimo, povredimo dete, to uvijemo u nekakvu brigu, u jedan naš, čini se, poseban način da stimulišemo dete da bude još bolje, a zapravo smo ga povredili i učinili bol. To je vezano za emocionalno zlostavljanje koje na neki način biva veoma, veoma prihvaćeno, takođe ne prijavljuje se, ono je takođe krivično delo. Fizičko zlostavljanje je ono što mi najčešće svi tretiramo, kažemo aha, onda postoji nasilje, dok kod seksualnog zlostavljanja dece i dalje čini se da je to određen tabu, bar što se tiče, ja ću reći podatke Incest Trauma centra, jedina reprezentativna, znači za našu zemlju, samo 5% građana u Srbiji je spremno da prijavi seksualno zlostavljanje deteta u porodici koju poznaju, što znači ukoliko se njih lično ne tiče. Dakle, ukoliko znate, imate sumnju, imate saznanje, ipak je odluka ne mešati se u tuđu kuću, to je tamo neka porodica koja u stvari treba da ostane na neki način zaštićena, odnosno da nasilje nastavi da se odvija. Šta mislite, sa čim je povezano da neko nema potrebu da zaštiti dete bez obzira što nije njegovo? Veoma nizak stepen svesti. Ipak mi odrasli veoma čuvamo svoj komoditet, ne želimo da upadnemo u nevolju, u neku lošu situaciju. Deklarativno smo veoma za prijavljivanje, često se kaže, naravno, deca su, ne znam, ukras sveta, blago, sve znamo nekakve i izreke, a u praksi to nije tako, naročito kod seksualnog zlostavljanja dece. To je zaista jedan trenutak koji svi želimo da izbegnemo. Vrlo smo šokirani, na neki način smo veoma zauzeti sopstvenim reakcijama, vrlo malo detetom. Ja moram da vas pitam samo, ko mora da bude uključen sve upravo taj sistem prepoznavanja da je na nekim detetom vršeno nasilje? Mi imamo sada u poslednje vreme po štampi slučajeva nasilja nad decom u školama, gde škola sama nije reagovala. Učitelji, direktori zanemarivali su to nasilje nad decom. Slažem se sa vama da to zaista izaziva nekakvu zabrinutost, obzirom da škola je mesto gde smo mi poverili decu na brigu i staranje, vaspitanje, obrazovanje. Znači, škola bi trebalo da je bezbedno mesto, međutim, često je i ta veza između roditelja i nastavnika na neki način iskidana, teško se komunicira, isto tako nastavnici oklevaju da nekakve neprijatne teme donose roditeljima. Da bi se učilo o nasilju nad decom, vi zaista treba
treba da okupite roditelje u edukativne grupe ponovo, znači sve vreme govorimo o edukaciji i uvijek je najlakše raditi sa decom. Deca će sve da upiju, sve da nauče. Ako uradite bilo kakvu radionicu koja bi imala veze sa ljudskim pravima ili sa nasiljem nad decom, deca će to sve kao mali sunđeri pokupiti. Međutim, odrasli, i tu kažem negde jedno je odgovornost roditelja, ali u školi prva je odgovornost nastavnika, odnosno direktora. Često direktori sami nisu otvoreni za ovu temu. Da kažemo pred kraj ove priče i nešto o samoj izložbi. Danas u podne, tačno u podne, i mi simbolično Svetski dan prevencije zlostavljanja dece obeležavamo dan pre. Znači, sutra je Svetski dan. Dan pre, zato što prevencija, sama reč kaže, hajmo mi jedan dan pre da sprečimo. Ono što mi danas činimo jeste u podne otvaramo izložbu, ona nosi naziv Nasilje nad decom kroz istoriju. Događa se u operi, teatru, Madlinjanu, u Zemunu, znači ono staro zemunsko pozorište. Ono što je jako važno jeste da je vrlo netipičan primer skretanja pažnje javnosti, obzirom da se radi o izložbi, nekada ljudi razmišljaju koji bi to bio nepreteći način da nauče o nasilju nad decom, naročito seksualnom nasilju, i to je zapravo triptih, sadašnjost, prošlost, budućnost. Takođe postoji jedan video rad koji se upravo time bavi od nekakvih antičkih vremena, da li se išta promenilo, i na ovo vaše pitanje od ne samo terminologije, koliko zaista suštinskog tretmana dece. Međutim, najčešće deca ipak bivaju naše vlasništvo, naročito devojčice, i to je nešto što između ostalog i taj video rad pokazuje. Ostali odeljci izložbe se tiču, ponovo su podeljeni u sadašnjost, budućnost, naročito je, mogu da spomenem, onaj koji može biti, reći ću, oko teške teme, atraktivan za javnost, a to je deo budućnosti se tiče poruka različitih javnih ličnosti koje su na jednom mestu pokušali da kažu nešto što je ohrabrenje za nekoga ko je dete, a zlostavljan. I među njima su, na primer, Biljana Srbljanović, Bajaga, takođe predsjednica parlamenta, znači neko koje je vrhovno telo u ovoj zemlji. Tu su Ana Sofrenović, Aleksandra Kovač i drugi. Dušice, hvala što ste izdvojili vreme, što ste bili danas sa nama. Samo da pozovemo sve da dođu od danas, znači od podneva pa nadalje, sve do onog momenta kada počinje predstava u Madlenijanumu. Takođe svakog dana 2 sata pre predstave otvorena za javnost. Može svako doći, da, izvolite. Hvala još jednom. Jedna od onih priča koje zaista tera da se zamislite i preispitate negde da li sve što se dešava oko vas jeste onako kako mislite da treba da bude ili kako zaista jeste. Ono što jeste činjenica da idemo na reklame pa se vraćamo sa nastavkom priča, tema gostiju u našem otvorenom studiju. Besplatno putovanje, sledeća tema.